Tihi glas razlegao se kroz čarobnu šumu. Ali to nije bio običan huk sove. To je bio znak. Znak da je došlo vreme da se snovi probude. Visoko na najstarijem hrastu živela je mudra baka sova. Niko nije znao koliko godina ima. Neki su govorili da pamti prvu zvezdu. Drugi da je razgovarala sa mesecom još dok je bio sasvim mali. Ali svi su znali jedno. Svake noći čuvala je dečje snove. Na granama njenog hrasta visile su hiljade malih svetlećih lampiona. Ali to nisu bili obični lampioni. U svakom od njih nalazio se po jedan san. Jedan je bio plav kao more. Drugi zlatan kao sunce. Treći šaren kao duga posle kiše. Te večeri Zvončić i Cirkončić prvi put su posjetili baku sovu. Zašto su lampioni različitih boja? Upitao je Zvončić. Baka sova se blago nasmešila. Zato što nijedan san nije isti. Ako ih pali? Deca. Mi? Da. Svaki put kada neko učini dobro delo, nauči nešto novo ili nekome izmami osmeh, jedan lampion zasvetli malo jače. Baš tada jedan mali lampion poče da treperi. Bio je skoro ugašen. Šta mu je? Zabrinuto upita Cirkončić. Baka sova nežno raširi krila. To je san jednog deteta koje se večeras plaši mraka. Polako uze lampion, dotaknu ga svojim perom i lampion ponovo zasija. Kako si to uradila? Upita Zvončić. Nisam ja. Ljubav ga je ponovo upalila. U tom trenutku sa neba pade mala zvezdana pahulja. Slete pravo na lampion. On zasija još jače nego pre. Cela šuma obasja se toplom svetlošću. Krijesnice zaplesaše. Potok zapevuši. Čak i mesec izgledao srećnije. Baka sova pogleda svoje male prijatelje. Zapamtite. Snovi nisu nešto što se samo sanja. Snovi rastu kada verujemo u njih. Zvončić klimnu glavom. Cirkončić se osmehnu. Te noći zajedno su obišli celu čarobnu šumu. Kod svake kućice zastali bi na trenutak. Baka sova bi pogledala kroz prozor. Nasmešila se. I tiho šapnula. Laku noć. Govorilo se da baš tada, dok ona šapuće, deca počinju da sanjaju svoje najlepše snove. A ako se nekada usred noći probudiš i kroz prozor ugledaš jednu sovu kako mirno leti između zvezda, nemoj da se iznenadiš. Možda je to baš baka sova. Možda proverava da li je i tvoj san bezbedan. Baka sova zatvori oči. Laku noć, mali prijatelju. Zvončić tiho zazvoni, Cirkončić zasija kao mala zvezda. Mesec ugasi, posljednji lampion. A čarobna šuma utonu u najlepši